Gledanje razotkrivanja omogućila vam je Gloria. Petar Pan sa Dorćola, veliki glumac u telu rastom onižeg emotivca. Gloria razotkriva Dragana Vujića Vujketa. Pa ja sam numerofil, sa tih 25 godina rada, 20 godina u pozorišnim terazijama i 50 godina života, mislim da sam negde zaokružio, to sve skupa znači 95. 95 kad pozoveš, on ti kaže tačno vreme. Mislim da je vreme da počnem drugu polovinu i karijere i života. Fali mi emotivna daska, a mislim da sam je našao. Samo sad moram da je kupim, da skupim dovoljno para da je kupim i da je stavim onaj moj interijer životni mog vigvama gde mislim da će ta daska da se uklopi savršeno. To je znak jednakosti, stoji između toga. Treba poznavati muziku, treba voleti i slušati muziku da bi došao negde do faze da si kolekcionar ili kolekcionan. Nisam brojao, mislim da je negde oko 8-9 hiljada. Obožavam Barcelonu i obožavam Veronu. Verona je meni negde grad po nekom mom miljeu, ali od neostvarenih stvari tu mi stoje Madrid i Lisabon i Havana zajedno sa Varaderom. Posle saobraćajne nesreće sam prestao da se ljutim. Sad sam samo malo povišeno neraspoložen. Prva je na cilj može da stigne samo onaj koga ima, a druga je negde kompilacija rečenice mog pokojnog profesora Radeta Markovića i sad već pokojnog, nažalost, Pere Kralja, koji su rekli treba da traješ i da ne povrediš nikoga. Bitisanje na dodeli Oskara. Nadam se da će za sajam knjiga izaći moja knjiga poezije Druga strana mene se zove. Prijatelji sa velikim P, nema ih mnogo, mogu da stanu u prvu petorku moje životne reprezentacije, a svi ostali takozvani tepšači po ramenu, ti meni Serdar, ja tebi Vojvodo, imaju koliko hoćete. Sad je emocija. Recimo da mogu da provedem 3 dana u Veroni, da se prošetam pored tog Lago de Garda, da odem do Lisabona, da čujem u nekoj kafanici jedno 5-6 fado numera, da sednem u avion i da odem u Havanu i da tamo provedem neko vreme i da odem u kuću Ernesta Hemingwaya i da prespavam i da se probudim i da kažem to je to. Bilo ih. Jedna od muških suza je bila kad sam drugi put pao na akademiji. Stajao sam ispred stakla na kome je pisalo da je 10 kandidata položilo, da sam ja bio prvi ispod crte. A jedna suza značajna je bila to veče kada sam igrao premijeru Cigani leto u nebo, jer je tog jutra umro moj otac. To je bilo kada sam igrao La Stradu na svoj rođendan prošle godine, 10. decembra, jubileji. Kada je prišao jedan kolega iz pozorišta, poklonio mi knjigu sa potpisima svih ljudi koji tu rade. Osetio sam potrebu, posle godinu dana neigranja zbog saobraćajne nesreće, klekao sam i poljubio scenu. Građan ko pakla cigara, izuzetan profesionalac i XXL emotivac. Gledanje razotkrivanja omogućila vam je Gloria.